Velika čast za mene. Ja sam zaista dobila poziv od... U tom trenutku je Oliver Frljić bio rukovodilac tog pozorišta i dramatičnija Jelena Kovačić. Oni su želeli da Miru ponovo nekako vrati iz Amerike u nove prostore kao glumicu. I eto, ponudili su i saradnju sa Riječkim pozorištem i tada su se dosetili da tražili su zapravo tekst za nju, koji bi to tekst najbolje odgovarao Miri i onda su se dosetili da bi bilo odlično zapravo ta Bergmanova Jesenja sonata koja možda znate film koja zapravo govori o jako kompleksnom odnosu između majke umetnice, čuvene koncertne pijanistkinje i njene dve ćerke. Posebno, dakle, jedna ćerka dakle, živi sa tim mužem, majka je kod nje došla u posetu, a drugu ćerku praktično neguje njena sestra i ona je, da kažem, u nekom teškom zdravstvenom stanju. Sad majka posle dugo vremena zapravo dolazi da na neki način u zalasku svoje karijere ponovo pokuša da uspostavi taj jedan davno prekinut odnos i šta se sad tu desi za ta dva, tri dana, u tome je cijela drama. To je predivno, naravno, to je toliko divno napisano i Bergman je stvarno toliko jedan dubok i misleći autor. I posebno ta tema, čini mi se, odnose između umetnosti i porodice važna za nas, za žene, jer je to stvarno jedna nekako večna tema. Zato jeste položaj umetnice tako komplikovan, zato što upravo podrazumeva i tu biološku funkciju majke i tako dalje. I šta, gde onda umetnost, gde je mesto umetnosti sve na tome, gde je mesto majčinstvo, dakle to jesu neke večne teme. I Mira je to predivno zaista igrala, proces sa njom je bio divan, sa svo četvoro glumaca, tu igraju između ostalog i Leon Lučev i još dve glumice Riječkog pozorišta. Mogu da kažem da je nekako Mira to mogla u potpunosti da oseti i doživi i da nekako sa punim kapacitetom donese priču ili dramu te žene. Tako da to je stvarno bilo divno iskustvo i bilo divno biti nekako poznan specijalno da se radi sa Mirom, to je meni onako bio izazov i neverovatna čast. Eto, to sve mogu da kažem o tome. A Mira je nekako... Mislim, pored toga što je zaista strašno učena žena i onako žena koja zapravo mnogo toga zna, ona je nevjerojatno dobar saradnik i onako baš jedna osoba za poželjeti za saradnje. Eto, to je.